Kako bismo sačuvali zdravlje očiju i dobar vid, potrebno je da shvatimo koliko naš svakodnevni način života utiče na oči. One su tako konstruisane da stalno menjaju pravac u kojem gledaju, da se fokusiraju čas na bliske, čas na udaljene objekte. A mi danas uglavnom bacamo pogled na jedne te iste udaljenosti, u nešto što pišemo ili čitamo ili u nešto što je na nekom ekranu. Očne jabučice su poput vrha šatora koji se drži na mestu zahvaljujući zategnutim kanapima. Kada jedan od tih kanapa popusti, tada se i šator nakrivi. Slično se dešava i sa našim očima. Kada neki od mišića usled slabije upotrebe popusti, očna jabučica ne stoji gde je predviđeno i tako nam vid oslabi ili na ovaj ili na onaj način se poremeti. To se svakako može sprečiti, a kako mnogi stručnjaci tvrde, i lečiti jednostavnim vežbama. Jedna od njih je ova koju vidimo. Potrebno je da naizmenično usmeravamo pogled u nešto što je blizu, a zatim u nešto što je daleko. Bilo bi najbolje da za to odaberemo neke predmete u prirodi, jer to oku svakako najviše prija. Međutim, poslužit će bilo šta, pa čak i prst koji približavamo korenu nosa i onda ga lagano udaljavamo sve vreme ga gledajući. Nekoliko minuta ove vežbe povratit će pokretljivost i funkcije sitnih, ali važnih mišića oko oka i pokrenuti proces oporavka. To će vremenom dovesti do popravljanja vida pod uslovom da budemo uporni i dosledni. Upornost i svakodnevno ponavljanje ove vežbe više puta na dan doneće nam višestruku korist, a sve ćemo videti drugim očima, zdravijim očima.